ništa, u nedelju igramo sa ekipom Plane. Uvek ta Plana nekako nama dolazi u nekom nezgodnom momentu. Mi sada imamo jednu da kažem, vrstu opterećenja da bi trebali da dobijemo ovu utakmicu u nedelju. Ja sam gotovo siguran da ćemo mi se prikazati u dobrom svetlu. Jedna neugodna ekipa koja dolazi posle pobjede na domaćem terenu nad, da kažem, favoritom lige, sigurno da imaju jedan vetar u leđa, međutim mi imamo to jednu vrstu moranja da odbranimo naš domaći teren i da pokažemo jednu dobru igru koju sam ja siguran da ovaj tim ima i da će u narednom periodu sve bolje i bolje igrati. Hteo bih da pozovem publiku u što većem broju da dođu na utakmicu, ipak znam da nije sjajna situacija i nama treba podrške i znači nam svaki glas, svaki dlan u hali, tako da siguran sam da će oni to prepoznati i da će doći.